Mene samo zanima zašto šporet, odnosno revna, ima providna vrata. Mikrotalasna ima providna vrata. Blender, sokovnik, šta god je providan. I onda, brate, tu imamo mašinu za pranje sudova. Što ona ne da da mi vidimo šta se radi unutra? Znači, svi daju. I sad ćete vi da kažete, pa ovdje moramo da vidimo kako se peče, ovdje moram da vidim kako se pere. Hoću da vidim kako pereš sudove. Koju tajnu, mračnu, kriju mašine za pranje sudova? Jel mi kad ovako zatvorimo, jel neko unutra uđe i pere sudove? I onda ti kad otvoriš, on ovako. Samo me zanima da se to dešava ili šta? Koja je fora sa mašinama za pranje sudova? Idemo, jedna jaka peticija da se napiše, da se napravi, da se prijavi, da se naprave mašine za pranje sudova sa providnim vratima. Jer ja ko plaćam mašinu za pranje sudova, hoću da znam šta se dešava unutra.